Nakon emisije Pitanje gledalaca Dalila Dragović je došla u izolaciju, onda je ušao i Filip Car. Nastala je žučna rasprava, ali se ona konstantno smeškala. Aj, zatvori vrata, viknula je Dalila. Možemo li se rukovati, hajde, kolega, rekao je Filip. Ne mogu to više slušati, iritiraš me, napusti me za stolom i onda dođeš da se rukujemo. Hajde, molim te, zatvori vrata, hladno, vikala je Dalila. Hteo sam samo da ti pružim ruku, počet ću da shvatam tvoje reči jako ozbiljno, dovoljno me ovde ponižavaju, ja sam lepo rekao Viki da ne treba to da radi jer će ona ispasti loša. Hajde, vrati se na temu, ti se smeješ sa mnom isto kao sa svakim. Ja te iritiram, dodao je Car. A što ti je to krivo? Šta sam to ružno rekla? Nisam te uvredila, govorila je Dalila. Ne treba da kažeš da si zaljubljena ili da me voliš, niti bi voleo, ali na normalno pitanje da odgovoriš to možeš da, recimo, posebnije smeješ se sa mnom nego sa drugima ili da ti prijam drugačije od drugih. Hteo sam još jedan znak pažnje, a ti ne možeš reći osnovnu stvar, jedan mali znak pažnje, pričao je Car, nakon čega je napustio izolaciju, a Dalila je pošla za njim.